Ćao drugari, evo nas u fantasy kutak klipu, kako hoćete. Da, ovo mi je Maja dono, drugar naš zajednički offside sa Craven Cottage postava Fulama protiv Vile koja je izborila plasman u Premier Ligu. Vidimo i kamo da. Pitao me neko i uče. Piše Joka na klubu nešto. Više nema što. I svi belci. Pitao me je neko jučer na stand-upu kao, kao brate, ono da javim stranica, ovo ono kao, gdje ti offside? Rekao, nije to pa, taj. Meni kaže, pa meni offside kaže da se ja njemu za rezervne delove, ako on nešto bude, razumiješ, on će meni uzeti. Ja bih pre rekao da vas dvojice može jedan čovjek normalno. Pa svi, može i tako da se gleda, da, isto, slažem se. Tako a da... dobro, šta sad? Važno da se, važno je drugačije. Eto, ja potičem zadat, ja stanim Salah umjesto Aubameyanga, petardu u Arsenalu, petardu u Liverpool. Ispuno, kol... Što je najgore, ubacio sam Shona Longstaffa 3 minuta pre. To, kad si mi rekao, ja gledam šta, zašto. Bio prošle godine u Blackpoolu, dao 8 komada, sjajno igra, i on ti je novi Michael Carrick, lokalni momak, obožavaju ga, već imaju fore u Newcastle, on je kao Messi the GOAT, misliš poslije Longstaffa? I sve tako sad, šta god, jer kao... Stvarno, dečko, ja ne znam kako, on je bio poziciju u Blackpoolu i do novembra igrao za Newcastle u 21. Ne znam da kako znači, gleda. I samo uletio u prvu postavu i nemo, brate, kakvi šel. I ga bacio te bodo i nisi uzeo. Da. Ali bio je na klupu, šta će mi ti bodo, ja ti pričam. Ja bacio Kane na klupu, ja sam normalno. Ja sam Bednarik mi ostao sa prvi kliši da imao kad ga ima menio klupu. Prvi kliši, u 20. Ja gledam, računam, Sterling klupa neće ni ući. Isto. I ko mi još, ja na auti da ne igre koja ovoga mi ulazi, kad ovaj mali. Ja sam, kao što sam ti rekao, ne volim da dupliram odbranu. I kao sad, Huddersfield Wolves i sad moram. I to sam ja izrao ko na Wolves. I posle tebe Wolves izrokali. Pobedili prvi put. Maja. Sad baš kao ćemo, ispali smo, ali baš sad ćemo da se odjednom trudimo. Ej, jebi ga, ne znam. Ali gledao sam utakmicu, nije uopšte bilo kao, znaš ono, Wolves se ne trude, podcenili ih. Nije, brate, baš su igrali Wolves i napadali, i ovi isto. Mene Cardiff, recimo, razočarao, prelako su izgubili ove mečeve, ja ga ubacio bambu, ajde, još je prvo i dao gore, ne. Da, a primili dosta. Ovo da je to nas u kao ispiči. Sad da sad susimo igru, gostimo se, da li će to biti gaženje, ne, tačno da će to biti. Što ja s bambom da radim? Ja sam ove dve kuće predio da bamba. Ej, bambalele. Ajde prvo da kažemo paralel. Ajde, evo, ja, da, je moja prodaja. Ajde, čitam da ben. Tottenham i City GG3+, al tako ver. Znači Tottenham Arsenal, Man City igraš GG3+. Da, odmah put. To je tu delo već. Da, skini print za hvala sledeće kad padne gara ste vi bala. Da mi možemo ponoviti tiket. Pa to. Ima logike. A druga ti je Bormu City. Mislim da će ga Bormu dati City. Pa kući su, oni gostima su baš očajni kući, to je to. Posle ovog kola City bi zanadio što nije primio sad gost od Remi i Laporta i Fernandinho, ali mislim da sad na gostima već biti. Igro sam je Hulajevo, da će pasti još jedan posle 70. I ništa. Ja to mi se izmerio, to je bilo mi koji. A znam, nego, ali zadnjih, ono ne znam, 5 minuta De Bruyne ide u ćošak s Lautom. Pa je moj me jebati, znaš. Ali baš nije bio pravo. Čudo mi tako City nije na kući. Loptu nije pipno. Ma nije pipno loptu, a njega je udaro, njega je po nogama udaro. Malo jeste, kako bi rekao... E, nije bio penal. Ja, nespretno je od obrambenog. Nije morao da se loptu nije dirao, pa sad ti vidi kako hoćeš. Pa ja bih prije da nije bio penal. Koliko sere, sam da je protiv nas dvojica. Vidio se sere kad sam ja uvijek upravo, vi niste šta vaše... Ne, pazi, Anderson nije morao to da radi, to jeste, ali ja ne bi to, brate, ono vas pada, izgubio loptu, no nema. Znaš, uglavnom, Arsenalu ne treba, brate, petarda, ne treba, penal u redu je. Četvrto mesto, bre. Ovo je sad ključno. Ovo je sad ključno, onda bod priđemo, pobedi. Ajde, neće parove. Moji parovi su jako sigurni i dobri, jer sam isključio emocije ovaj put. Pazi ovo, Barton, Walsall, Cates. Posred glave. A ja zna se da ja volim Walsall, a Barton ne volim, ali nema tu, ja i ovo je kladionica, ovo je moj posao. Znači nema, ja igram Kec 1.85, zato što Barton je bolji nego što tabela pokazuje. Barton je došao do polufinala Liga kupa, čoveče. Barton je samo zato... Bilo priče ovaj puk, A dobro, vidiš kako on nije kladio, to se vidi ko jeste. Ja da vam razložim zašto. Igrali su taj kup, došli su do polufinala, rešili su financije za dve sezone. Barton ima dobar tim, iskusnog menadžera, tvrdog. Walsall ima lika koji prvi put vodi uopšte klub. Gotivan je lik, nebisno kic.
A ekipa, ekipa je mlada, nije iskusna. Izgubili su 10, sad prvi prošlo, to ne može. Glavnom, to će biti 2-0, evo tačno. Možda Andy Cook da za Wolves 20. Zdravo, prošlo mu pogoditi tačan rezultat. Ne, prošlo nego petak, ono, Deskem. Da, šta je u prošlom igru? A, sam osjeti X2 jebote. A pađi, utakmica, bila je jedan šut na gol i dali dva gola smiješno. Uglavnom, Mansfield, Cheltenham, koji ja guram cijele sezone, kad ispadanje oni neće. Ovaj, to je kao Luka Kura Šibu da ti puši, ako naš ono nije će, a ti... Ne znam. Tako ja će, da ti uvijek ne govoriš. Ne. Ne uvijek, kad platiš oći. Uvijek, sam sebi lagao, ne moram sam sebi glavati, sad nije. Ne, ima sad stomak narasta, pa ne mogu. Sad moraš, razumijem. Tako da, Mansfield, Cheltenham, Keci od 2 do 5. 2, 10, isto. Gledao sam jedan strava video u Mansfield, ne znam, nisi video Carolinova Redford i njen muž kad su uzeli klub, kad su uzeli, bili peta liga. I sad su meni ono uopšte nije koš email, čak nije baš dobro. Kakav email, bože, to je uvreda za svakog ko je drvio pet puta na njega. Baš je, meni je dobro, pokaži se. Vidi, uzeli su klub, digli ga na noge, imaju najveći budžet u četvrtoj ligi, ali nikad nisu bili od drugog para. Hvala kurcu. Nemoj me više adminirati. I osjećam se... Stari broj da je vada svaki po 4 para. Brate, Sari Kepa, evo, minirano. Uglavnom, da, i imaju najveći budžet sve te ligi, nisu bili ispred veći put. Osmo mjesto mu je najmanje, najviše te su bili, a sad su evo treći, sad je sve super, baš onako video je brutalan i vidiš da nije samo bilo pička izgleda zna posao. Tako da, to ti je Keci od 2 do 5, ne može ovaj čef nam ništa. A znaš kao na licu te prezentacije? A to je, to je baš bolest. To je baš, to je baš ono, platio bi, brate, koliko imam, vodem u banku Intezu, daj sve s deviznom. Milovo bi je ko siroma tele. Liza bi mi palac na nozi dok lak ne odpadne. Moja dva para, Portsmouth daje 2 protiv Bradford City-a, kota 1.83, teo sam Kecije 2 do 5, tu je kota 2.20, ko je hrabriji nek proba, ja volim kad mi se opkada, ja volim kad mi u 10 minutu dođe, razumeš, i da je to čik čik, razumeš, i čao. Tako da, odamo sam dve ekipe koje se bore za plasmanu ligu više, to su Portsmouth iz Lige 1 i Berry protiv Macclesfielda, tu sam morao da dodam i fix, znači Keci 2+, 1.75, mislim da će Berry da je Saran, jedna od boljih ekipa, svakako Macclesfield. Jako često igraš na Berry, ili ne, na njih golove, da, više volim, da. Tako da, mislim da će oni ući u ligu više. To je Barcelona. Barcelona. Jako igraju. Kota nam je 50. Ravno. 400 dinđi, 20.000, ni toro, ni tko. 50 ravno, zajedno s 4. Hoće pre zaraditi Dori da kopa nego da prepiše. Pa kad ti igraš ovo glupa, u Gogo 3+, da. Ni moli. Kako volim što ovo sad rekao. Da. Isro se i sad će doći. Hajde, mislim sad slučaj mi. Sam treba srati što kaže. Ajmo, ajmo dalje. Jedan poznati kockar. Ajde sad. Pričamo o fantasy. Pričamo o fantasy. Kako ste vi prošli, ja sam... I onda kada zajedno za 50 bodova ispod prosjeka, ali moram prije da sam zadovoljan. S obzirom kako se sve krenulo, katastrofa na kraju se malo tu navuklo. Pogba, asistenčki, Robertson, izvuko, Aguero, njega... Pa pazi! Ja sam dana morao reći, pošto sam govorio u klipu da neće pratiti izmjena, napravio sam dve izmjene, ubacio sam Aguero umjesto Rashforda i ubacio sam Hayden iz Newcastle umjesto Sona. Tako da, eto, išao minus 4, Aguero ajde ono 9, tako da mi ono, aj kažem, ok. Mogu reći da bi se isplatilo to, sad kontam isto Aguero protiv Bournemouth da će biti ok. Tako da 50 bodova, onako ok. Može da se preživi, ali sam pao lepo na šalu. Bio sam 75.000, sad sam 99. Bukvalno sam između vas u sredini. Ja sam bio 86.000, nešto. Kad sam pjeno rekao da sam 79, pogledao sam, bio sam 86. Uglavnom, da li znate, ne znam, ste gledali Hateful Eight, Tarantino film, pa kad ovaj to... Sam je Jetson pričao kako udario kitom po glavi. E, to je Mendy Lefebvre uradio u prošlom kolu kad je dao hat-trick. Ja više nemam za šta da igram fantasy, ja sam pukao u svim ligama zbog tog jebenog Delofeua kojeg ja nisam imao. Ova mi ti su još momački. Pa da, pa kako? Šta je kecko mukice? Šta ja sad treba da izmislim? Da izmislim našu Longstaff? Ja u oktobru otpao. Kao, ali ček pa nije. A sam bio drugi mjesec. Da, ujedini pare. Jeste. Tako, puši. Pa ajmo, tako ništa, da... Eto, ne ponovilo se. Ajmo. Ja moram sve kada toliko, mislim, da li je to nesreće, ne znam, kapiten Salah 5-0 Liverpool dobije da on ništa ne uradi.
ne znam kako. Ispalo Mihtarija da donosi sad nešto. Mihtarija je razvalio kako igra strašno. Jako dobro je nešto. Ma ne, dok je bio u formi sad isto baš onako... Izgleda je baš dobro trenirao kad je bio povređen jer ovako sprema nije bio nikad. Ne znam, sad sada svi da prodajemo Salaha da odimo Manea, ne znam. Ne znam da si joj za Aubameyang u gol, da ste videli. Kad je on u sprinto, Mihtarijan, i vuku loptu 20 metara, ne može nikoga stigne, on s loptom ispoljašnja da ovom prostoru. Miki, odlično, da ga ne znam. Očigledam što je ovo, brate. Ali, pa povoljen je jeftin, ali ajde, idemo polako, utakmicu po utakmicu. Ovo, ja prvo moram kažem da ja apsolutno ništa nisam sad tragao, sad sve što sam sad ću malo da iščitavam šta ima. Ti si natural. Ne, jesam, pa jesam, ja nisam ništa. Pa sve ovo ide iz glave, ono, nema tu sad ništa. Meni je žao što sad snimamo, ne mogu da gledam Ljubav je na selu na RTL televiziji, ali ajde da požurimo da... Ajme, lunch time, Tottenham, Arsenal... Fantastično, tako će. Gogo 3 plus 1, pa to tako mi rekao. Kodnja, ne, oni su uvijek bili Gogo 3 plus, ali skodno smo usporili u posljednje vrijeme. Da, bilo je u kupu 0-2. Tottenham, Bog, nije imao šut na gol, Čerđe razočarao me jako, Kane, Sony bio jako slabni. Kepa je suzbio svoje i onda... Kepa na klupi, Caballero 4.7 je na golu, da li će biti, niko ne zna. Neće, vraća se, čitao sam da je kao Kepa fazon kao platio je klubu, tu noćanu kaznu, ali mora kao da plati timu, od sljedeće tehnice će biti. Brate, šta mu ne kazne, šta ga ne kazne sa 500 ilja? Ne, jedan nedeljno plan. Kao pa to je tamo. Zašto? Zato što je ono kad je ušao nešto na terenu. Mislim koji je ušao teren preko nagazije, ne znam, nešto malo ušao. Sad na TV upo muzike, ali ima koji imaju pomoć najpotrebniji. Mnogo jasno bi očekio više od Tottenhema, ne znam, tako su bili slabi. I ali imali su neke šanse preko Chelsea? A imali jesu šanse, bilo je... Čekaj, su oni imali prečku, ili kuželi sad se ne pobrku. Binks je pogodio preko. Što volim kad su se Kane i Lewis pokoškali ono. Da, na kraju. Pravo se vidi, brate, to derbi. Pizdio ovaj. Sad Arsenal kao dao 5 komada, ali ja uopšte to mi nikako ne zavaralo. I tu je Aubameyang dao samo jedan, i to bez ikakve asistencije i čega ide. I to kad je tu isto dao gol, mislim da Arsenal se neće ovdje nas provesti. Ne znam, ja mislim da će... Pa tako deluje. Meni vuče to na 3-1 za Tottenham. Spursi su dve izgubili u nizu. Nema Sona i mislim da bi on mogao ovdje biti dobar. Jer takav brzanac ovdje ima Arsenal ovdje nikako neće. Kako nema Sona? Ja nemam Sona. Nemam Sona i to bi baš onako... Malo me brine. Ne brine toliko Kane, iako je on za već jedan god uknjižao protiv Arsenala, ali Son misli da će biti dobar jer stvarno je brzo, onako ne struju ovi Arsenala, neće se pogubiti, ali mislim da neće dati šta da radi s njim. Kao da se nalaš, što ti kažeš, Mihtarijan, 6.7 igra, fantastično. Ali sad taj vezni red, ne znaš što će raditi. Ali on već igra 2-3 zaredom, mislim, pre Ozila je, pre Remzija je to sigurno, tako da mislim da on mora da je siguran, da kažemo. Svaki put kad sam ubacio Mihtarijana zajedno sam. Jest, ja sam isto ubacio jednom, ne razmišljam iskada ga ubacio, delo jako lepo za te pare. Nema šanse, znači sad... Gotovo što sad ti nemaš, čekaj, si igra onda u četvrtak igra Liga Europa, tako? Da. Pa dakle, Lacazette će igrati vjerovatno, sad da će Aubameyang igrati početka ili će biti klupa, to ne zna se. Jer riskantno imati neku njih dvojicu, jer nekako Mika se nadeće. A dobro, imaš ga, ostaviš ga, to nema. Bilo je. Šta, pa igraće, neće igrati Ligu Evrope. Igraće, da, on će igrati, nego kažem, pa na Janga sad, dosta ljudi imalo sad oboma Janga, šta sad da raditi. Boj me kurat za te ljude. Olete, ajde napoj. Ja imam ovaj... Sad te da kažem, da, za prvu utekmicu, znaš da Aubameyang ne daje jakim ekipama, da. Ali prvu utekmicu 4-2 za Arsenal, on je dao, ja mislim, 2 gola čak. Sad ćemo da vidimo. To ono kad je Renzi ušao. Košinac je ranije imao nešto sa Butina, ja mislim, Mišić ga nešto zezal, ali nema nikakve informacije da li će nešto izbina, da li će propustiti. I baš mi žao da u njega se povredio jer bio je baš dobro. Počeo je dobro da igra. Da, imao je asistenciju i bio je, on je strašan u napadu, koliko ofanzivno, koliko pravi. Baš su pričali Rud Gullit i Shearer o njemu i kaže Rud Gullit kao, baš ono nije običan bek, onako kako su oni mali, sitni, kaže ovo je prejak čovjek. Meni je prvo sjaca Mika Richards onako iz najboljih dana u City, kad krene taj, ne, samo otvori u kampiju. A dobro, ajde. Ti najbolji dani su bili jedno 10 utakmice. Oba, meni dao 2 gole asistenciju imao u prvom meču. E, vidiš, a sećam se jednog gola onako iz prve. Da, Remzi imao 2 asistencije. Pa Remzi je ušao, pa znaš kad je ta Dyer ono utišao, pa Remzi je ušao rešio. Tako da ovdje, ajde kažem, se očekuju golova. Mihtarija najde kažem... Čekujem baš dobro. Realno Mihtarija sad ako gledamo na neke duže staze najsigurniji ispadne u Arsenalu. A ovdje meni Son je pre Kane-a. To mi definitivno Kane mi ušao. Karl Jenkinson možda. Igrao je... Moci, da nisam očekivan. Ja gledam nešto u inboxu nekog posla za Jenkinson. Ja njegova... Odakle on koji iz groba da izašao. Njegov start prvi posle 830 dana. Tako da, bukvalno sedim ovako na zva dugara na pivu i ovaj kaže igra Jenkinson. A ovaj kaže, onaj što je bio u Arsenalu, mislim neko drugo, Kips.
Ovo je kaže, pa da, moram se naoruš da i dalje igra. Da, je se da, to je cirku se uklipa. Šta, pusti ga, neki igra, voli klub. Teško, voli. Tako u selu, ne znaš kao, pa ti briči mali, on mora ga to nisela. Da, ili ono kao, pa što si s njim kao bijete alkoholičar? Nikome tako volet neće. Ajmo dalje. Ja sam da mislim da Ali vada nije spreman, on te treba za revanč, kao nadaj se čisto da reva sa Dortmundom, da. Bournemouth City... Se bišu. 9 poraza u gostima da, za redu. Da, nevjerojatno koliko je to toliko su na strani, ali ne da izgubiš ono kao desno da, nešto da se ti nadigraš. Useru te ljudi, ove, bojaci. Ne znam kako smeša. E, ovaj mali Mepham se nije snašao baš toper iz Brentforda, ali fora je u tome što je baš izgubili neke ključne igrače. Yes. Pogotovo se vraća sad, Brooks se oporavio. Brooks i Stanislav su baš kreativnosti. Nema. Ova, da, Stanislav, ajde on, ni on igra malo, jako malo. Nije, mislim, okej okay, igrač, ali nije toliko bitan zato što ni ne igra, nosta povređen. Ali Wilson i Brooks su bitni, baš te dve linije, u trećoj liniji Francis i Cook bili. Sad se Brooks vraća, da li će biti od početka igrati, ne znamo. Mislim da će on baš da znači dosta. I ja isto mislim. Ovaj, po meni moraju dati gol. Jack Wilshere nemam povređu, pa ne može ne može. Po meni oni moraju tu City dati gol, jer sve što radi, rade kuća, kući su dobri, realno. Jest, jest. Ali Wilshere u West Ham. Jest. Jest, West Ham, ovaj tijela se znači. Ovo je ne igra, ovo je što je bio West Ham. A bio je u Bournemouthu. Duhoj prošlosti. Ovdje više se fokusiramo na City, ovo je poslednja Bournemouth u Sarajeva teška utakmica, ali posle ovog imaju dobar raspored i onda ćemo pričati. Šta očekuješ od rotacije od City? Slika moje kuda. To, malo mi Guardiola malo zabrino, Jesus je propucio sad kao povređen, nigde ne piše da je spreman, ali Guardiola rekao da moraju što prije kao da osposobe Jesus, jer ne mogu samo sa Aguerom, deluje jako umorno. Tako da, dobro, ne mogu se znali samo na njega i mislim da će želju sad nekako... A jesi očekio Sterlinga na klupi sad? Pa, nije bilo veliko iznenađenje Sterlinga da je odmara ga kući uglavnom uvijek. Da je odmara, tako da je bilo okej. Okay. I sad, dakle, bit će sigurno starter, Bournemouth mu leže 6 utakmica, 8 golova, 2 asistencije, meni je kapitan. I nisam video nikad. Nije kapitan? Da. E, to mi je bilo. Nikad nisam video... Odmorene igra... Ajde, sad ću ga ja vidjeti. Znaš, nikad nisam video sad kad je ušao Sané da je loši i Moraes koji su dvojicu stvarno. E, to sam baš te reći. Sané mu prođe ispod noge, ali... Ubojica su očevi, tako da Sterling mora da igra. Pa, ja stavio Pogbu. Pogba je dobar, ne kažem, ali meni je... Ne gledaj! Sterling bolji zato što ima... ja volim to kad ima neko dobar skor sa... 74. ekipom proti koji igra, ovaj baš ima dobar skor, tako da... Ostavljam Sterlinga, ali Pogba mi je isto okej. Okay. Da, realno, sad nije mi Sterling, Pogba bi bio vjerojatno drugi izbor. Dobro. Eto, već pričao kapitena, koliko ćeš ti doći za kapitena? Pa nisam odlučio, nisam pregledao tim, iskreno ti kažem. Mislim, ja, ovo je kapitena sigurno, ali ja još moram je dati neke izmene, pravi sutra kad budu neke izmene, neke informacije na takvu preskonferenciju, šta i kako. Vidi, ja nisam nijedan transfer izvršio, možda bi bilo logično sad da izvadim Aubameyanga, i da gurnem Aguera, da gurnem Kane čak. Ali onda moram dva transfera pravi. Čekaj, kako ti planiraš 31? Pa ja ću onako kako sam ja pričao, idem po svom. Čekaj, to je free hit ili... 30 wild card, 31 free hit. Ha, onda te boli lupe da ti roke, sad kojima kako kola to dok. Poslije ću tome, Chelsea ima baš onako lijep raspored. Imaće ono... Chelsea ima igra 31, ima duplo 32. Sa Brightonom. Da, Chelsea onako ima lijep raspored, samo što ne znaš koga ubaciti. To malo posjećamo Chelsea. Dobro, da. Dakle, kod dobro... Igrat ćemo s Kepom, jer ko će igrati? Sterling, ja mislim da je najbolji izbor kod City ubedljivo. Aguero, sad malo me to brine zbog te izdaje, mislim da će početi, ali ne vjerujem da će igra više od Tyler Lupić 70 da. Minuta. I sad je plus on jako loš, mi nisam jako loš na strani, mnogo loše nego u kući. Sad ću ući u svoj tim. Ja ga imam, ostavljam ga, ali nikako mi nije za kapitena. To je to ukratko. Da. Brighton, Huddersfield, domaćin, ovo možda... Ovo niko kec, nema nikog. Nema nikog, da, nikog, ali mogu biti kec, mogu biti clean sheet. Brighton sve što ne uradi kući, tako da ovaj eventualno clean sheet da se Ryana na god da stavimo i to. Brighton gori pod nogama, strmoglavo pade. Kako zove, štoperi koji dan ti daju, uvek skoče neko sranje naprave. Tako da, eto, odmah na Brighton, ali to, ono, ko neko će bar za jedno kolo neko da izrazi. Da. Burnley Palace. But try, šta s njim? E, igra on dobro, okej, on tvoji... Ha, pa zna da igra dobro, ne bi ga ja! Okej mi je, ali ovo mi ne znam šta na ovoj taktici da se očekuje. Nekako mi Burnley lako dva komada primio od Newcastle, nisam očekio to tako. Da. Nisu imali neke šanse, Burnley budu slabo nešto. Baš izveo im. Sad Palace ovde treba da je tvrd, ne bi trebalo da oni imaju puno ni ovde šanse. A opet drugoj strani Palace, ne bi trebalo, ne znam, neki x, vuče me neki x-a malo golova,
Bisaka nema informacije da li će biti spreman, ali rekli su kao da je brzo se čekao njegov povratak. Da li to znači već za vikend? Ako bude spreman, ja bih ga odmah gurno prvo postao, moram priznati. Tako da to čeka informaciju i meni je prvo postao ako bude spreman. Tako da je to utakmica za ništa specijalno. United Southampton, evo bi moglo biti lepa utakmica United, kontra Rashford igra sigurno, on je bio... Evo sad ga ubacujem u prvu postavu. Ja sam Rashford vratio u prvu postavu. Ušao je sada, onako sam bio... stavio Redmonda na klub, ja sam Redmonda ubacio. Redmonda, United nekako ima dobra ta odbrana, tu uopšte nije loše i najgledan. Iako su u početku delali slabije, sad svaku utakmicu mi deli sve sigurnije. Mene s Cardiffom kući. To će sljedeća utakmica, to će vidjet ćemo. Ujde to uvrano, ću ali Pogba, mislim da je Pogba kod United ipak bolji od Rashforda, Martiala nema sad ko će tu još da valci vrstan čez Lukaku je dobro dao dva komada i prethodno je sviđa mi se kako je nisam vidio kako je dao kako je znaš ako nekako pokazuje skill kod tog drugog gola baš ono na prošlu tačku se nije ništa radio ali imao je neke lepe proigravanja pa neki do neurote pa se ono je namestio protiv Liverpoola je kako ono kad čušti za leđa da baš ne je posto ja gledam što za razliku od Sančeza koji ne može dečko sa sam ne znam šta mu da li je kina sledeće godine za njega ne znam pa jer ono ako mu se ne igra onda kod njega uvijek bilo onako, ako ništa loše mu ide, on bar grize kidak. Yes. Sad mi delo onako, ne moram, znači neću, ne znam, fali mi nešto kod njega definitivno. Ali Pogba, prva opcija, Southampton, mislim da mogu da go šta teško, ne znam. Mačketina je izabrala za kapitena. Mačketina je birala Jimeneza, ali je i Aubameyanga. Prvi put je dva papira, imaš hranu na papirima. I gde uzme hranovskog papira, to je to. I uvek uzme samo cijel papira i to je bilo dobro do sada. Sad je pojav hranovski Jimeneza u papira i odmah prešao na Aubameyanga pored. I eto sranje odmah, kapite ništa. Znači, koji je bio u opciji? Isteći, Jimenez, Aubameyang, Aguero, Salah, Pogba. Da li još neko, možda i Pogba. Sterling nije? Nije, ja mislim. A, ne znam. Sad još nije Aubameyang. Ajde da pređemo na tu tehnicu. Meni je ovaj clean sheet United onako, ajde kažem neki 60%. Tu stvarno kažem, dešava se, da? Šta? Clean sheet of United. Kako se ne dešava? Imali su. Sad nije imao clean sheet, sad primili gol. No, Liverpoola imao. A, dobro. I šta, kad još? Sad. Imao pred ovako. Nisam protiv Palace, da. Imaju dva clean sheet u zadnjih četiri utakmice, sa Leicesterom 1-0 i sa... Ima i s Fulhamom. Zadnje tri clean sheet u četiri utakmice. Kad ja, šta se? Kako nismo da vas? Ajde dalje. E, Wolves i Cardiff, to je zeto zanimljivo. E, što bi rekao, sad upiramo. Penal bez golmana, odbrana, e to je... Mislim da mora biti duplo odbrana. Ali onda, brate, izbacujem Rashford. E... Koga da izbacim? Koga imaš u vezi? Pa imam Filipe Andersona koji ima kući isto dobru. Sa Njukom. Sa Njukom, brate. Ja, Anderson nešto... Pa dobro, ako ja mislim da, ali... nećeš imati bolju šancu za odbranu. Pa evo, ali, imaš Anderson dobro. Ali i Bosnim. Ovo je sad kući. Cardiff. Ne znam, ko već imaš, moraš staviti. Čak da se razmišljaš ono, recimo... Pa ja gledam koliko su oni amaterska ekipa, taj Cardiff. Mislim, za standarde premijer lige. Ne, pa... Gledaš se proti Evertonu, ono je, brate, baš... Yes. Ispod svih očekivanja koje sam imao. To je najgore, meni je vrtu ništa specijalno nije, oni su... Da! A je svijelo Sigija, brate. Da. A, mano su mu je... Ja sam mislio da ti njega imaš i gledam jedan god da će ga imati. Ja ga uvecim za ovog Andersona. Meni sigu ovo 2-0 sigurno clean sheet Wolvesa. Ja sam tak pomišljam Doherty kao da bude kapitan, ali ja sam to pomislio. Imam ono pravilo da nikad neću defanzivice i neću ga, verovatno, pogotovo što imam Sterlinga koja je dobra opcija, ali lepo zvuči, obećava mi. Jimenez u napadu, ja mislim da mora nešto raditi, tu mora 2-3 gola biti, tako da ne znam, sve je cena Wolvesa. Baš su pomenute dvojica onako iskidali sezone, još nije kraj, još FA Cup da osvoje, na primjer, ali stvarno, mislim da Coleman neće biti prvi postavi Irske od Doherty-a. Ne, Coleman da, Jimenez je... Coleman koda mi je malo prošlo vreme, on je toliko mator. Nije, uopšte mator. Ne znam. Ali ovaj nečko, on je 27-8 možda. Ne, 30. 30 on. Jedno oko čak, ne, 88 godište, mislim da je. Do. Ali ovaj... I ovaj Jimenez... 30 godina, 88. Da, Jimeneza nisam poznao, baš je, brate, ja isto da nisam, stravaj. Jako mi se sviđa što je kompletan igrač, može da zadrži loptu, odradi povrat, ima asistencije. Uključi sa igrače, sve radi, čuj svakom u čast. Da. To su Wolves i Cardiff koji onako pa najveći penal ovo kole, mislim, ja imam samo ću Doherty, imati to me brinu. Ali možda i najveća mina.
jeste, Bulci su top, tako da oni sa velikim igraju dobro s malima kiksa, ne. Ali ovako na papiru deluje onako da imaš tri igrača da budeš sretan. Imaš tri igrača. Da. Ja, da. U subotu... I ti pritom si igrali protiv slabih relativno sportiva. 25 minuta smo. Veskim Newcastle. Da, to je zadnje u subotu u 18.30. I ovo mi taj Veskim, ja. Ne znam zašto ste toliko sad ti ubeđeni da su to Veskim lako da dođe. Ja uopšte nisam ubeđen, to je lako da dođe. Pa tako ste pričali nešto. Nekako... Pa ono zeleno je kad uđeš. Meni Veskim, ne znam, ja ne znam, ok, sad Arnaut je bio bolestan. Kad se vidio da ne igra, ne, ni srčka mi strefila, nije bilo dobro. I onda gledam šta je, on je bio najavljen za postavu u 9. startih 11, ali kao ima neka bolest. Kao show onda kad nije igrao, šta se usto, šta rade, ne znam. Da, i nema sad nikakve informacije da će igrati. Strane, kao u tesnoj koži, na Hela Ferrari, okupe se oko je popa, popa. Strašno. Ali mi jako mi je veselj slabo napad, ne znam, jako mi se muče. Ovdje me ja idem više na Fabijanskog, sam sad stavio na go. Mislim ja ga imam već. Ja, imam Boruca i Fabijanskog i uvek pogrešno stavio. Uvek pogrešno stavio. Ja zato uvek imam jednog gola. Ja sam isto rekao, to je moje pravilo, kad se ovaj pojavio za 3-9, moram ga tutnuti i ajde. Sad imam Fabijanskog i nekako očekujem clean sheet, ne znam zašto. Očekujem taj clean sheet, a u napadu ja dajem glavu, a na utaku krene od početka, on daje go. Čuvaj se što ono ekstra. Nikako da krene. Imam i Hayden iz Newcastle, bit će mi vjerojatno na klubu. Da, da. Anderson, nema ga u posljednje vrijeme, slabo se tu. Pa napravio je penal. Nasri se vratio, poravio, sad će mi da li će to nešto naći. Ja sam pokušao s tim Nasrijem. Ne, ne. Jedna probu pa se usro, šta ješ? E, ali Newcastle tipa još jednu, dve pobjede. E, ali da, Newcastle igraju, ok, vidi se, baš onako, Rafa, da je to kao taj period da opstanemo, pred kraj ćemo malo, da igramo malo bolje, opstat ćemo i to je to. Rondon je isto, baš. Rondon je fizički jak, teško ga čuvati, nešto ko mitar, ko mitar igrač. I to je što odigra taj long staff, tog ide, taj Hayden, izvukli su nekako momke, baš onako neku energiju dodatnu. Jer ubedljivo najplaćen igrač što je ne igrač. Ovo je Šaf što je dao gol. Šar. Defendio. On je najbolji. Jebo tu što ima prangiju, čak on je i ponad, kada dao dva gola i se vidi šuta, sada isto šut na... Ko čita moje najave kola, pominjao sam ga pre 4-5 kola, tipa kad on igra, osvajaju, ne znam, 2,25 bojeva po utakmici, kad on ne igra, osvajaju 0,5. Znači, malo mi iznenadio da rotirao Mankilio Jedlin bio igrao, igrao gola standardan, igrao dobro, igrao klišit, igrao gaz dobro, tup, to ajmo kući si, pa ne igrao na klupu, igrao Mankilio, jezne namesti dobro, tako da... Meni Mankilio, to je jedan najbolji igrač. Jedlin je bio jedna od opcija, onako povodnih opcija iz odbrane Newcastle-a, i sada on se počeo rotirati, tako da ja mislim da treba ostati kod ovoga Lascellesa, mislim da mi on... Njegov god nije dao, ja mislim jedan gol u sezoni, mislim da on mora dati jedan gol u sezoni, jer je odličan skoku. To je subota, ajmo nedelju, Watford Leicester, to je novi menadžer David Rodgers. E, meni se sviđa taj potez, čak sam nešto razmišljao. Okej, okay, ja meni drago što se dogodi, jer ovaj je nikakav. Nit mi smrdi, nit mi riša, nekako fali. Svi se slažemo. Tako da je baš... Znaš šta mi je zanimljivo što je rekao, pitaju Klopa kao šta misli o ovome, kao... Dobro mu je dok nije došao u Liverpoolu, odnosno u Everton, da ne uzme kuću u kojoj žive, već, pošto živi sad u istoj kući. I onda se jebote razmišljam koliko bi taj Rodgers zapravo bio super da je došao u Everton. Ne. Tako mi... Ajde, to smo srali za Martineza i za ovoga... Jeste. Silvu i nije se... Izgleda su oni specifičan klub, ali ovo bi mogo biti sjajno. Ja sam kao klinac... Leicester je igrao dobro, osvajao dva kupa u tri godine. Nešto i on rekao da ima super ekipu. Da, mlada, osvijeća mlada ekipa, lepa. Imaš sve i odbrana, i sredina, i kreativci su tu, i ovi defanzivni vezni. Jedan vladi malo matur i nema drugog špica. Da. A sjećate se kako je njegov Swansea igrao na primjer. Prelep futbol. Mi smo bili štampali majice Swansea da kad igramo futbol, mi kao gledamo Swansea. Mislim, toliko smo se ložili. Tako da... i futbol taj lijep. Da. I Rodgers se lud, on klekne na Madison, na trgu u New Yorku. Zaprosi ono ribu, a razvoje se od žene prošli mjesec. ja moram da mali Barnes i meni oduševljava, dečko oduševljava, bolji mi od Greja, toliko je, toliko mi je onako i konkretan i ide samo naprijed, dribla, šuta, ima muda dečko. Dobro, brate, aj sad to za Greja, ja veđam tvoju decu. Ne, ja sam za Greja Redmond su dva igrača koja sam bio ubeđen da će oni postati zveri onako kako su bili kao perspektivni prolaze tamo u klubu, nisu u veliki klub, osrednji klub gdje će tamo da se iskažu, ali ništa. Da. Možemo da eto zahvalimo Claude Puelu na dovođenju Madisona. Madison je asistencija, prvi počinje da igra Vardy, ono što smo rekli, čim ode trenerom počne da igra, jest. Tako da očekujem da nastavi ovaj niz. Šta reći u Watfordu, daju 5, prime 5.
Ja, to je ono što pa je rekao, od ne vrijedi, šta sad NFL, nije se vidio, sad će opet hit 3, kako, ne znam. Troy Dean je dao jedno 120 golova za klub. Ne želim, nijem igu. Ja, apsolutno ne vrijedi. Ne, ovo, za njih je generalno sezona fantastična. On je bio, sjećaš da je imao najmanji kvotu pa, dobro kad spomenuo. Pa je bio fantastična sezona, nismo meni trenera već dugo tako da, uspješno. Da. Pa čovječe, oni su ravni na 7. mjestu. Ajmo dalje, Fulham Chelsea, opet novi trener. To je baš derbi, jako su blizu, može se pešti od stadiona do stadiona. Piše po Twitteru da će se Okan vratiti. Da li sad oni mogu kao malo, mislim oni su ispali, to mi sporno, da li mogu malo da igraju bolje, da ne budu... A čekaj, Scott Parker vodi sad ove, on je igrao za Chelsea. Da. Za Fulham i za Chelsea. Da. I za Veskem, oni se London zvonci, cijel London obišli. I ako nije za Čakton. A da ne menja kuću, šta je? I kruh Čakton odpoču. Pa da. On iz Čaktona otiše tako. Propustio je kao Wimbledon, znaš, da se... Da li to Chelsea dobija lako, daje 3-4 komade? Ja mislim da da, 2-0. Ono, s pola gasa, ono, prci gotovo. Ja s mojim jadnim učenim Mitrom ostavljam gura, mislim... Još imaš Mitra? Ne, zato što imam 31. jako i sad menjam, to mi je transfer, baš sam transfer prazno, moram da menjam igrača koji nema... A ti hoćeš da kažeš kad jedeš govna, da ti damo i kašiku, jel? Ne treba rukama i da... Definitivno su ispali, ne znam šta rade i sad se... Loš, kako to ne znam. Vide se sad ovi potezi i ne znam ko je sad skautirao Le Marchand, na primjer, znaš ono i... To je smešno. A to je prosto znamo, to je stara priča. Zvala me katastrofa, da nikog ne treba promijeniti, možda će se nešto, malo tu energija neka promijeniti, nešto pa će biti malo kompaktni, malo bolji, ali to da... Koliko dođeš? Šta ćeš? E, sad ću malo čerti. Chelsea dobio 2-0, imali su jedan šut. Meni tu niko ništa ne daje, a Iguanic je jako slabo, ništa ne daje. A Zar nije to, pogotovo kad znaš da je skup 10,5 koliko već, ne vredi, ali oni imaju tako lep raspored, imaju sad Fulama, imaju to 31, imaju duplo 32 koje je lagano, sve se tu namješta, ali koga ubaciti ko Chelsea, imaš Iguanic 9,5, jednu tako će dao dva gola, ostalo ništa. Imaš Azara koji može dati dva gola i možda se ne vidi, a skup je. Pedro mi deluje okej, okay, ali s Willianom jako riskantno tu da se... Meni tu Luiz u odbrani jer okej okay, su i protivnici pa, kao kliči najviše. Luiz i Rudiger, mislim možda možeš... Luiz mi bolje češće na bonusima, imaju skoči, ima asistencije, više sad u loncu dobije 3 bonusa, ali skup i dalje, to slabo mi... Da, nemam za to. Tako da, jako Chelsea, zjedno ću ima dobar raspored, imaju Fulham, imaju Wolves, imaju Everton. To je dobar raspored, ali ne znam koga ubaciti. Kjetskog Pedra da pohvalim. Ja ću 31. kolu definitivno ubaciti nekog iz Chelsea, jer tad ću vaditi i City, i City ću vaditi Dali Oguera i ovoga Sterlinga, pa ću ubaciti nekoga, ali do tada... Koliko sam se smejao za klip Willijana. Da, i ostavljaš. Sada klip kad Willijan srazi sa čuvanicu. Na polemen, ovako razi. Kao da je probut u 2XL. Evo, ovako je. Negde gledam, znaš nešto. To definitivno se Kepa vraća na gol, tako Kecko? Tako sam pročito, mislim, jebi ga. Četa bio mi Caballero za 4-7, za ovakav nije bi bila bombica, ali dobro. E, idemo, posljednja utakmica. Da, Everton, derbi. Derbi Merseyside, da. Ja mi da će biti mrtva utakmica, će to biti dosadno 0-0, tako mi deluje. Everton je toliko očajan. Ja imam Richarlisona kojeg isto ko Mitar trpim, zato što ima 31. kolo, a on Mukica, ne može se sastaviti. Ja mislim, gledaj. On nije ekser je bio skao da se naduvo pa ne znam da se prošle kada je vidio nešto. A ti to jako dobro pratiš, jel? Da. Kad zove, Richarlison svako kolo sve gori, ne zna šta da kažem. Šta vi uzeli, još imate Richarlisona, jel? Ja ga i nažalost imam. Možda bi, ajde da kažem, njega i da menjam za Madisona pa to nekako pokušavam. Ne znam, ali neću vjerojatno ništa mijenjati, dostanjem ga jer ima 31. kolo. Sad kad sam popušio, sad ću ga staviti na klupu i bole me dupe. Preći staviti ovo Hedrini Newcastle nego njega jer jako sam se razočarao. Eto, Gilfi dao dva gola iz ničega. Mene malo iznenadilo broj ljudi koji imaju lupam po 2-3 čovjeka iz odbrane Liverpoola. To me baš iznenadilo. Razumijem da imaš jednog, to ti je ono super da okej, možda golmana, ali da imaš, brate, da imaju Van Dijk-a, Trenta i Robertsona, brate. Pa pazi, to je najbolji odbran, oni imaju 16 clean sheetova i 15 primljenih golova ove sezone. Najbolji odbran, ubijaju, ofanzivno su... Možda sam za to 75, ne kažeš. Ofanzivno su, ova dvojica bekova su odlični. Da. Van Dijk je počeo i on skače kao kengur. Mislim, imaju li potencijal što su nekako skupi si, ali eto, isplatiti. E, brate, a... Da mi je neko rekao da će tako da iskida odbrano ja. Jel mislite da će Liverpool dobije lagano ovo ko što ih dobija lagano cijelo ovaj tek? Ja mislim da to uopšte neće biti lagano. Ali ih je dobio lagano prošlo tekmo, ono riđi. Da, oni ga ovo presu. Tako tako da će biti, čak mislim 0-0 da Liverpool neće dobiti. Ne znam, znači, od 2000-te na ovamo, znači, to više nije ono, ko da ne znam, ono...
Da, Salah inače, ne znam, vjerojatno će dosta ljudi opet Salah kapitena, nema neki skor, ima jedan sam... boj izdeo tako. Ja opet sam ga ubacio, on ne može se sastaviti, više nije prvi strelac. Ja sam da razmišljam, da li Salaha mijenjati za Manea, mislim, dobiješ 3 miliona, ovo je mnogo bolje formi, ali... Da. Ne Ne, to je to, prva cijena. To je to, već ćemo prešli 30 minuta, 35. Ono je to pada, nema veze, jedemo govno do kraja, idemo, Trippier pada, Sané pada, Fraser pada, Laporte pada, samo onaj clean sheet. Što Trippier upada, baš daje golove. Demi Vrstanci za clean sheet. Wolvesi su jedini preko 50%, 52%, Brighton je na 50, City na 48, United 47. Sad neću duplo Wolvesi. To je to. Si ugasil? Jest. Jebe mu na...